Vreme za scenu, dan uživo. Domaća krimi komedija ekipa nosi priču o ljubavi prema fudbalu i večitim rivalima Partizanu i Crvenoj zvezdi. Premijera je planirana za 24. oktobar, a gost scene dana uživo je glumac Ljubomir Bandović. Dobrodošli. Bolje vas našao. Evo odmah na početku, kažu da ste odmah prihvatili ulogu trenera Partizana. Sad, da li je presudan bio scenariju ili to što ste veliki navijač Partizana? Pa i jedno i drugo. Radi mi je posla taj scenario. Retko se sretnete sa nečim što je toliko lično i iskreno. I odmah sam znao, posle nekoliko scena sam znao da ću igrati. Ljubavna priča, momak koji je talentovan, koji je uslovljen da izabere ili ljubav ili fudbal. Istina je nešto sasvim drugo, istina je da se ne mora birati, da se ono, pametnim odnosom prema svemu može imati i jedno i drugo. Onda su tu prilike u Srbiji, tajkuni koji uslovljavaju. Kao u najboljim filmovima uvijek postoji neki sensei, neki trener koji pazi na tog mladog momka i usmerava ga. I onako, dobro je sve to ispalo, uzbudljivo je, duhovito je. Najbolji deo nas. Kad smo videli najavu za film Partizan, Crvena zvezda, odmah se pomisli da li je to film namenjen određenoj publici ili evo sad kako ste vi to sve ispričali, može i ženska publika dođe da ga pogleda? Ma kako da ne, ja mislim da bi trebalo da ženska publika pre svega dođe da gleda film, zato što smo nekako i kad smo razgovarali na setu i u pripremama, svaka žena koja u svom muškarcu prepozna i prizna dečaka je srećna žena i taj čovjek je srećan čovjek i taj odnos je srećan odnos. Upravo se o tome i radi da ujedno možete biti vatreni navijač svog kluba, a biti dobar matematičar u školi, biti jedan od najboljih u generaciji. Jedno ne mora da isključi drugo, dok ovce pasu ja mogu da pročitam knjigu. Itd. Ali mi je drago pre svega zbog Radeta da je to uspeo da izgura. To smo gerilski maltene 2 godine radili. 1 mesec se radi, pa se onda stane na 3 meseca, pa se čekaju neka sredstva. Drago mi je zbog Sopića da je dočekao svoj prvi film kao reditelj. Mladi ljudi, mislim, vreme je da se menja generacija ovde, da se menjaju stručni štabovi, a zvezdaši Partizanovci će da... U stvari, ako budu gledali, provalit će da su isti. Da ljubav prema svom klubu podrazumeva i ljubav onog drugog prema svom klubu. Ali ima normalnog tog rivalstva i navijenja danas? Pošto imamo utisak da se sport pretvori u nešto što uopšte ne bi trebalo da bude. Pa, mislim da bi prvo trebalo da odvojimo sport od fudbala. Jer fudbal je postala industrija i na svetskom nivou, a i kod nas ovako krnje i bezobrazno i lično i burazirski. Ali mislim da je toliko novca u jednom sportu neprirodno i da se gubi smisao i navijanja i takmičenja i svega. Naša država i po meni, kako se zove, kvalitet fudbala, ja bih recimo zabranio ligaški ovde da se igra. Nego bih vratio i na svetskom nivou bih vratio reprezentativni fudbal na amaterske okvire. Jer ne možete vidjeti nekoga ko je plaćen 70 miliona po godini i o kome brine 19 ljudi i koji hrani tih 19 ljudi i koji mu ne daju da istrči na teren kad on osjeća da bi trebalo za svoju zemlju. To jedno s drugim ne ide. E sad, kao što je i sve ovde izvrnuto, tako i navijanje ovde izvrnuto. Te navijačke grupe su u stvari produžene ruke nekih moćnih ljudi. Ili... To sam upravo htjela da vas pitam. Uticaj politike na sport, kako je to preneto u priču? U filmu nemamo konkretno političare, imamo tajkune koji imaju svoje interese i koji uslovljavaju mladog talentovanog igrača da ne da go, a ne može da se desi utakmica da on ne da go. I sad taj njegov moralni lom, da li ići težim i pravim putem ili ići kraćim i lakšim i pogrešnim putem, naravno da mi u filmu biramo i opredeljujemo se za teži i pravi put. To je dobra poruka, znači namenjen je
muškoj, ženskoj publici i mlađima. I mlađima pre svega. Mislim da će se oni tu pronaći. I, to, kao kad sam ja bio mali podem, gledam Bruce Lee, pa posle toga izlazim iz bioskopa pa se kao nešto tučem sa burazerom. E tako će i ovi klinci neće ići da igraju igrice na kompjuteru, nego će ići da istrče jedan krug oko stadiona ili na trening ili na fudbal s društvom, mislim da će ih motivisati. Mm-hmm. Ovde svi pričaju o fudbalu, svi imaju svoj stav o tome ko bi trebalo da bude trener, i selektor. Svi se razumeju. Strastveni smo kada je reč o fudbalu, ali ne baš tako uspešni. Kako to ide jedno sa drugim? Kako ne odustajemo od fudbala? Fudbal je najpopularniji. Skoro sam vodio polemiku sa kolegama. Nije mi jasno. Pogledajte ostale grupne sportove. Vaterpolo, odbojka, košarka, tu smo neprikosnoveni. Ajde, iskoristim priliku sada da učutim ove mrzitelje košarke i ovoga što se desilo na svetskom prvenstvu. Mislim, peto mesto u svetu je kao neuspeh. Što se mene lično tiče, svi ti sportovi mi ne duguju ništa. I samo neka igraju da se ne brukaju, neka gube, ali samo neka igraju ljudski. A fudbaleri mi duguju za tri života. Radosti, nerava, iščekivanja, nadanja i svega ostalog. Bila je ona pre raspada velike zemlje, bila je ta generacija poslednja sa Pixijem, Prosinečkim i Pančevom i ostalima. U rivalskom timu. Tako je. To je moglo da zatrese Španiju, Argentinu, to je moglo da... Ali sve posle toga je nekako... I mislim da je upravo stvar u onome ko vodi sport kojim se bavi. Vi imate odličan sistem u košarci, odabir dece pre svega koja će trenirati košarku. I verujem da je u fudbalu pogrešan pristup toj deci. U fudbalu je valjda ovde najbitnije ko ume bicikl. Ono ševanje sa levom i desnom nogom, a nije bitno ko može više da istrči. A mislim da je to najbitnije. Najlakše je dati detetu loptu u noge. I nama glumcima isto tako profesor govorio, najlakše ćeš ti s tekstom. To će da te sačuva i da te da ti olakša posao. A i ti bez teksta budi istinit. E sad, kako je bilo biti istinit u snimanju ovog filma? Vi ste čak bili na pravim utakmicama, ali tako? Nosili ste neke kamere na glavama, ako sam dobro razumela ono što sam pročitala. Jeste, nisam koliko konkretno... Koliko je bio težak zadatak to? Da, zahtevno je bilo prvo ući. Drugo, izdržati i sačekati moment kada je moguće uopšte snimati, jer utakmica sama po sebi je puna nekog protokola. Taj zvuk sa zvučnika, muzika koja se pušta, trebalo je biti strpljiv, trebalo je prvo doleti. Jer to su uglavnom birane utakmice gde su pune tribine, da bi se upravo dočarao slika derbija. Atmosfera, da. Mislim, bilo je zanimljivo, par stvari smo snimili onako što kažu iz ruke, iz take-a, iz jednog kadra i neće biti montaža u tom smislu, bit će tako integralni, ali su samim tim i nekako pozorišno istiniti i vidi se i naboj i sve ostalo. I lako je i inspirativno, a u isto vreme samim tim i teško igrati svoju epohu, svoj klub, svoje misli. Imali smo mi tekst, ali kažem, dosta toga se poklopilo, dosta toga što Gagi, moj trener, pokušava da nauči mladog fudbalera, poklapao se sa mojim nekim stavovima i onda sam u par situacija imali smo neki šamar, treći dubl je baš bio žestok. Ali to je dobro, šamar. To sve služi filmu. Je bio pravi šamar? Pa jesu, sva tri, ali taj treći je baš bio najpraviji. Dobro, to ćemo gledati svakako, znači premijera 24. oktobra, da. Moram da vas pitam, evo na kraju, ovo je priča o filmu, nova uloga u pozorištu, u pozorišnoj sezoni. Da, pozorišnoj sezoni, završio sam prethodnu i počet ću ovu sa ulogom španskog Don Pleberija u komadu Celestina, koji je urađen u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, a u koprodukciji sa Gradom teatrom Budva. Tamo smo imali premijeru, 4. oktobra će ovde biti premijera u Jugoslovenskom. I pozivam gledalci da to posete. Hvala vam puno što ste bili gost dana uživo. Hvala vam. Ljubomir Bandović, glumac, bio je naš gost. Vi ostanite uz nas.